Ukrajinski zvaničnici tvrde da će Kijev pokušati da uništi Krimski most do sredine jula, piše britanski list Sun, prenosi Sputnik. Eksperti koje je list kontaktirao navode da bi Ukrajina mogla da upotrebi od 20 do 40 raketa Storm Shadow za gađanje kolovoza mosta i da upotrebi bespilotne čamce za raznošenje potpornih stubova. Brian Clark, stručnjak za pomorske operacije i elektronsko ratovanje, veruje da je sasvim moguće da bi Ukrajina to mogla da uradi, ali da joj je potrebno pravo oružje. Navodi da će projektili Storm Shadow biti korišćeni za udaranje po njegovoj strukturi, dok će eksplozivni čamci bez posade detonirati u njegovoj bazi. Najaktivnije branjeni most na svetu mogao bi da bude srušen višestrukim vazdušnim i morskim napadom u stilu velikog praska, rekao je Clark za britanski tabloid Sun. Zvaničnik Gura je rekao da Ukrajina već ima većinu sredstava da ostvari cilj i naglasio da je to deo plana predsednika Zelenskog da okonča prisustvo ruske mornarice u Crnom moru. Kreml je više puta naglašavao da terorističke metode kijevskog režima koji napada civilne objekte dodatno uveravaju u potrebu da se ciljevi ruske specijalne operacije u potpunosti sprovedu, prenose agencije i Politika RS.